Dragi prijatelji, večeras ćemo govoriti o tragičnim događajima iz sela Topolnica kod Majdanpeka koji su nas ovih dana malte ne sve potresli. A o čemu se zapravo radi? Naime, u ponedeljak 15. jula, negde oko 17 časova, desio se jedan zločin koji je zaprepastio sve žitelje sela Topolnica, a bogami Majdanpeka i cele Srbije. U šumama oko sela Topolnice, tačnije 6 km od samog sela, u zaseoku koji se zove Krakovuljane, ubijen je bračni par Jovanović. Zapravo radi se o Rumeni Jovanović, staroj 68 godina, i o njenom suprugu Radetu Jovanoviću, starom 69 godina. Ovo dvoje ljudi, oni su živeli u ovom zaseoku samo kada bi obrađivali svoju zemlju, inače oni su iz sela Topolnica. Tu su imali svoj salaš koji je, pitaj Boga koliko star, znači u nasledstvu je njihove porodice, i ne samo da je Rade obrađivao zemlju koja je njemu ostala u nasledstvu od njegovog oca, nego je obrađivao i stričevo imanje. A njegov prvi komšija je bio Petar Petrović, star 89 godina. I nisu nešto bili u dobrim odnosima. Oni su se stalno nešto svađali, iako su deca i Petra Petrovića, a i Radeta Jovanovića uvek govorila: nemoj, tata, da se svađate, jer ipak ste komšije i malte ne od kada smo rođeni znamo jedni za druge. Rade i Rumena su imali dve ćerke. Jedna je udata u obližnjem selu prema Majdanpeku, a druga živi i radi u dalekoj Nemačkoj. Tamo je udata i ima svoju porodicu. Sada, Rade je inače sa svojom suprugom Rumenom živeo u samom selu Topolnica i oni su tamo imali jedno lepo domaćinstvo. Oni kad god su imali slobodnog vremena, oni su traktorom odlazili do salaša da bi tamo pokosili imanje, da bi plastili seno, da bi sekli drva u obližnjim šumama koje su imali, i takođe su tamo imali neke bašte koje su obrađivali i oni su to navodnjavali i nekako su se lepo osjećali. Bez obzira što su udaljeni od sela 6 km, bili su ono kao svoji na svome. Ti salaši su zapravo pre Drugog svetskog rata bile faktički kuće tih porodica, odnosno domaćinstva, a po završetku Drugog svetskog rata oni se naseljavaju za stalno u selo kao glavnu bazu, pored glavnog puta, znači to je u ovom slučaju selo Topolnica, a samo radi poslova su odlazili na svoje salaše. Međutim, neki ljudi su ostali ono starog kova i nisu hteli ni po koju cenu da napuštaju svoje salaše. Jedan od tih ljudi je zapravo i bio Petar Petrović. Čovek starog kova, na kraju krajeva ima 89 godina. I on je bio prvi komšija, znači salaš do salaša, Rumeni Jovanović i Radetu Jovanoviću. Sada, Rade Jovanović, on je za mnoge ljude u ovom selu Topolnica važio za uglednog domaćina i časnog čoveka. Međutim, ima i onih koji pričaju da je on bio sklon svađama, pa čak i nekim incidentima u smislu narušavanja javnog reda i mira. Naime, govorili su da se on nekoliko puta navodno i potukao u seoskoj kafani, što zbog politike, a što zbog nekakvih navodnih optužbi da je uzimao nečija drva. U smislu, odseče greškom nečije drvo i tako to. Sada, da li je greška ili namera, ja to baš i nisam siguran. Inače, Rade je bio član saveta mesne zajednice u samom selu. Pripadao je uvek kao član partiji koja je na vlasti u zemlji i to je po meni nekako i normalno po tim selima, da pojedini ljudi se jednostavno tako ponašaju. Nije on bio onaj Preletačević u smislu neke koristi od toga, nego je smatrao da je svaka vlast ogledalo naroda i da je treba poštovati, ma kakva da je.
Sada, najverovatnije da je Rade oko tih svojih političkih stavova koje je imao sigurno i rasprave sa ljudima iz sela, pogotovo ispred te ne mesne kancelarije, nego seoske zadruge, gde su se oni okupljali nekada da bi popili pivo ili pojeli neki narezak sa vegetom, kako to obično biva po tim selima. I ja ne vidim oko čega bi se svađali ljudi po selima, ako ne oko visoke politike. Za njih je sve što se dešava van njihovog sela zapravo bila visoka politika. Da li je u pitanju Majdanpek, Bor, Negotin ili Beograd, za njih je to sve bila visoka politika. I možda bi zbog tih Radetovih političkih stavova i mišljenja mnogi rekli, više sa Radetom Čujkanom neću da progovorim ni jednu reč. Inače njemu je Čujkan bio nadimak. Šta to tačno znači ne znam, jer nekada nadimak mnogo više govori o čoveku nego samo njegovo ime. Međutim, taj isti Rade bio je uvek prvi kada bi trebalo nešto da se pomogne u selu. I bio je prvi čovek koji je došao da gasi jedan sumnjivi požar koji se desio u novembru 2023. godine u kući Mile Nikolić. Te novembarske večeri bila je kiša, bilo je prilično hladno i više od pola noći je prošlo kada je jedna Milina komšinica videla kako gori krov od Miline kuće. I kada je videla da gori Milina kuća, ona je uzela svoj mobilni telefon i pozvala je Milu kako bi joj javila da joj gori kuća, jer ova očigledno u kući nije imala ni predstavu da se zapalila njena kuća i da joj gori krov. I ona je pozvala Milu, međutim ona se nije javljala i ova sada u strahu je pozvala neke ljude za koje je bila sigurna da će se odmah odazvati pozivu. Ne samo da će se javiti na telefon, nego će se i odazvati i odmah doći. I jedan od njih je zapravo i bio Rade Jovanović, a drugi je bio Jovica Todorović. I zaista, oni su odmah prvi došli, organizovali su kompletnu priču da se na neki način pokuša da se spasi koliko toliko kuća nesrećne Mile Nikolić. Mi kad smo došli, nismo imali šta da vidimo, samo uzeli smo kofe, smo uvukli vodu odavde i da gasimo to što smo mogli da gasimo. On zvao mene, ajde odmah, kaže, uzi kofu, ja sam se budio iz kreveta i ajde sam došao kod njega i odmah smo došli ovde. Čim smo mi došli ovde, kuća već poče da pada, onaj crep samo se ruši dole. I mi smo gasili to što je rekao i on, da spasimo to što možemo. Nesrećna Mila Nikolić je išla po dvorištu, plakala je i naricala. Ona je patila za onim što gori u njenoj kući, jer tamo su bile njene uspomene, drage fotografije. Takođe je plakala i pričala kako su tamo njene nove, neraspakovane posteljine, njen nameštaj, njena garderoba, njeno posuđe, njeno sve. Ja znam koje stvari sam imala, nisam dirala, kako sam kupala ovako, samo na pakovanji su bili. Ali šta da radim? Sve ono što je kućila čitavog života nestalo je u vatri te večeri. Naravno, pozvani su i vatrogasci, ali oni su došli jako kasno. Kada su oni stigli, požar je već sve bio odradio. I ova žena od jedne onako pristojne domaćice i domaćinstva ostala je bez kuće. Doduše, ona ima dece, ima ćerku, ima unučad, ima familiju, ali za nju je bilo neprihvatljivo da ona napusti svoje ognjište i da ode sada da živi kod svoje dece ili kod rođaka. Vidim da probleme, muke probleme, ali odavde ja sam navikla ovde 30 godina od kad sam tu i ne mogu da idem. Ujutru, u ranim jutarnjim časovima, kada je ovaj požar ugašen, mnogi od komšija su njoj ponudili da pređe kod njih i da spava, da se odmori. Međutim, ona je rekla ne, ja ostajem da spavam ovde u svom dvorištu, u ovoj kućici Blatnjari. Zapravo to je bila jedna šupa i ona je rekla svima, ja iz mog dvorišta ne idem, tu ću spavati. I ljudi su se organizovali kako da pomognu ovoj nesrećnoj ženi. Rade Jovanović je bio jedan među prvima koji je dao ono što je smatrao da treba da se da kako bi se ova žena što pre organizovala da otpočne malte ne život od nule. Mi se sad dalje staramo da ovoj ženi
Ako je u mogućnosti da i pomognemo svi, da žena ne bude po putu i da gladuje i da nema kuću, da nema krov nad glavom. I s obzirom da se radilo o novembru koji je onako hladan, a nastupila je i zima, znači jako su teški uslovi znači za život ako nemate normalno gde da prespavate, i ona je bila prinuđena da spava kod nekih dobrih ljudi u selu. Jedna od porodica koja je oberučke prihvatila Milu Nikolić, to je zapravo bila porodica Radeta Jovanovića. I oni su joj tamo omogućili da ona ima šta i da pojede, da se okupa, da prespava u čistom, i sve je to bilo onako od srca, znači bez ikakve koristi. Također je Rade bio jedan od prvih inicijatora sa nekim meštanima da se ovoj ženi napravi nova kuća. Znači da svi članovi te mesne zajednice, a i šire, prikupe neki novac i da pomognu ovoj ženi u svakom pogledu. I finansijski, a i materijalno. Znači da se kupi materijal, da se napravi ovoj ženi nova kuća. I kada je došlo proleće, ljudi su se organizovali, ja sada ne znam kako je to na kraju sve ispalo, ali ja se nadam da je ova žena, što se tiče kuće i svega ostalog, podmirena na neki način. Pretpostavljam da su njoj pomogla i njena deca i mislim da tako i treba da se radi. Svi smo mi članovi zajednice i svima može da se, ne daj Bože, desi neka strašna stvar u životu, i na kraju krajeva tu je zajednica, ne samo porodica i familija, nego kompletna je zajednica tu kako bi pomogla nekom ko je unesrećen na bilo koji način. Sada, posle ovog požara koji se desio znači u kasnu jesen, zapravo u novembru, počele su razne priče da se pričaju u seoskoj kafani u Topolnici. Naime, tog leta u Topolnici desili su se mnogi šumski požari. I ljudi su prosto počeli nekako da veruju da tu među njima živi neko ko je piroman. Jer iznenada izbije onde požar, te izbije ovde požar, te na onom brdu, te u onoj šumi, i sada odjedared gori i kuća u selu. Ja lično mislim da je ovaj požar najverovatnije nastao od loše očišćenog dimnjaka, pa je došlo do požara, zapali se dimnjak, počne da gori odžak, kara tavan i sve ono kako ide. I mislim da nije u pitanju piroman, nego nesrećni slučaj, zapravo tehnički neispravna priča dimnjaka. Međutim, ljudska mašta čini svašta. Oni su prosto bili ubeđeni da oni u selu imaju piromana. I počeli su da govore ko bi to mogao da bude, mi bi trebali da ga otkrijemo, jer na kraju krajeva on će nastaviti u toku leta da opet vrši šumske požare i na kraju će možda da zapali i pola sela. Sada, da li je piroman postojao zaista, ili su ti šumski požari zapravo bili samo proizvod nekih nesrećnih okolnosti, u smislu neko ko nije savestan baci neki komad stakla ili nečega što ima, onako nemarno, i posle od sunca izbije požar. Dešavaju se i takve stvari, ne mora da se desi da neko zaista ide i upaljačem i hepokockicom tamo pali po šumi. Međutim, sve je moguće, ima i takvih ljudi. Postoji i jedan slučaj jednog autističnog dečaka koji je krajem 80-ih, tačnije 89. godine, u okolini Požarevca zapalio 10 kuća u jednom selu. A na kraju krajeva i u mom selu je bio slučaj jednog piromana koji na sreću nije palio kuće, ali je voleo da pali šume. A inače pripadao je možda najuglednijoj porodici, ne iz mog sela, nego susednog sela, ali s obzirom da mu je žena bila iz mog sela, on je stalno dolazio kao nešto da radi. To je imanje koje je njegova supruga nasledila u miraz i ne znam iz kog razloga stalno je palio neke požare. I na kraju ga je jedna žena videla i rekla je, taj i taj izaziva požare, šumske. I niko nije verovao da je on zaista u pitanju, mislili su da ova žena mašta o tome samo, i kada je on umro, na sreću svi požari su prestali. I tako je najverovatnije bilo i u ovom slučaju. Tražeći krivca, neko je
sigurno video Petra Petrovića na određenom mestu kako možda ide da bi brao šumske gljive i kako je možda u tom trenutku pušio cigaretu i sigurno je onako pomislio, evo, Petar je taj piroman. A ko je u stvari Petar Petrović? Petar Petrović je jedna starina od 89 godina. On je baš onaj pravi stari kov tih homoljskih seljaka koji ni za bilo koje blago sveta ne bi ostavili svoj salaš. I ovaj čovek je od rođenja živeo na svom salašu, znači u naselju Kraku Uljanje, koje pripada znači selu Topolnica, 6 km od centra, i on se tamo najlepše osjećao. On je tamo živeo sa svojom suprugom, koja je umrla 2023. godine, i on se od tada baš onako osjećao usamljenim i bio je tužan. Inače, imao je i 3 sina i 1 kćer koja je udata, a sinovi su oženjeni i uglavnom žive i rade u inostranstvu. Ima i veliki broj unuka i sada koliko su oni brinuli o njemu, koliko nisu, ja to sada baš i ne znam, ali po pričama nekih meštana on baš i nije bio u dobrim odnosima sa svojom decom zato što je bio tvrdoglav. Nije hteo ni po koju cenu da napusti svoj salaš ili da ode kod nekog deteta ili da ga oni smeste u neki dobri starački dom. On je to smatrao velikom sramotom i smatrao je da treba da živi na imanju koje je nasledio od svojih predaka i da tu treba i da umre. E sada, Petra Petrovića mnogi opisuju kao dobrog i časnog čoveka. Međutim, mnogi ga opisuju i kao čoveka koji se mnogo promenio od kada mu je supruga umrla. Da li je kod Petra Petrovića posle smrti njegove supruge nastupila neka depresija ili možda demencija, ili je možda nastupila i depresija i demencija zajedno? Ja zaista nisam lekar, ni psiholog koji je razgovarao sa Petrom Petrovićem, tako da ne znam šta je u pitanju, ali s obzirom da je ovaj čovek star, čudi me da ne postoji u sklopu zajednice, znači u sklopu svake opštine neko odeljenje određenog doma zdravlja ili neke ustanove koje se brine o starim ljudima koji žive sami, i čudi me da se zajednica ne organizuje. Znači u tom smislu da se napravi jedna takva ekipa koja bi obilazila stare ljude i da sa istim razgovara. U nekim opštinama u Srbiji takva odeljenja postoje i oni obilaze stare ljude u smislu kako bi videli kako oni žive, kako su organizovali svoj zdravstveni, kulturni i bilo koji drugi način života. Ali očigledno da u opštini Majdanpek to ne funkcioniše tako, jer znam da mnogi stari ljudi žive sami po salašima i žive maltene na isti način kao njihovi preci iz 19. veka. Bez struje, bez vode koja je u kući, nego to je obično neki bunar koji je nekada i 100 metara udaljen od kuće, i bez mnogih drugih stvari koje podrazumevaju savremeni i civilizovani način života. Koliko ja znam, mnogi gradovi u istočnoj Srbiji imaju dobro organizovanu socijalnu službu. I u sklopu gerontoloških centara obilaze se stari ljudi po svim selima, čak idu i medicinske sestre iz domova zdravlja, idu ekipe koje im nose razne vrste pomoći u smislu ulja, brašna, šećera, recimo razne vrste hrane, garderobe, zatim kućne hemije i mnogo toga. I sada prosto ne mogu da verujem da Majdanpek, koji je faktički u okruženju tih gradova, koji imaju ovaj dobro organizovani sistem, nema recimo takav tim. I možda on zapravo i funkcioniše, ali možda Petar Petrović nije hteo da prima pomoć ni od koga, zato što je to smatrao poniženjem. Jer znam mnoge ljude koji pomoć doživljavaju kao poniženje. U smislu da im ponudite novac, da im date bilo šta, oni će to shvatiti kao uvredu. I koliko ja znam, Petar Petrović, bez obzira što je imao decu u inostranstvu, što je faktički mogao da živi
gde god hoće u bilo kom domu da je hteo. On je, kako kažu meštani Topolnice, zarađivao navodno neki dinar za sebe kako bi imao da za trošak i za osnovne stvari, tako što je brao gljive po šumi i iste je prodavao na pijacama ili na otkupnim stanicama. Sada, da li je to tačno, to baš i nisam siguran, ali tako pričaju ljudi, jer po nekim pričama nekih meštana on je navodno patio i od katarakte. Sada, ko ima kataraktu, kako može da vidi koja je gljiva otrovna, a koja nije? Mislim, malo mi je to čudno. Sada, Petar Petrović, on se u mladosti bavio, znači, stočarstvom, bavio se tom vrstom planinske poljoprivrede, imao je i neku čumuranu, pravio je nekada i čumur, a bavio se onako rekreativno i lovom. Lovio je vukove u kraju gde živi, znači u okolini Topolnice, lovio je lisice, zečeve i drugu vrstu divljači. Imao je oružje i kažu da je jedan izvestan deo oružja, odnosno bar ono što se izgleda vodilo na spisku da posjeduje, predao kada je bila zadnja predaja oružja i kada je država pozvala sve građane da predaju svoje oružje. I sada ja ne znam da li je on predao ono oružje koje je imao ilegalno ili je predao legalno, a ilegalno zadržao, ja nisam siguran, jer očigledno da nije predao sve, nažalost. Sada, zašto sam to rekao nažalost? I ovog leta, da li zbog velikih vrućina, da li možda i zbog tih misterioznih šetnji nekog navodnog piromana, u okolini Topolnice su se ponovo pojavili požari. Ne samo šumski, nego i oni koji su buktali po rastinju. To se sve, znači, dešava tamo po okolini Topolnice i jedan od tih požara bio je baš i u ponedeljak 15.7.2024. godine. To se baš desilo u komšiluku gde Rumenka, Jovanović i Rade imaju svoj salaš, a naravno i njihov komšija Petar Petrović. Zapravo požar je i izbio u neposrednom komšiluku Radeta i Rumenke na imanju Radetovog strica, koje je zapušteno. To je, znači, i sada šipražje, livade koje se više ne kose, i tu je izbio požar i počeo je da gori. I on se širio i ka jednoj šupi koja je bila od Radetovog strica, gde je on nekada držao seno, a Rade je sada tu šupu koristio kako bi u istoj držao drva. Tamo na salašu, zajedno sa Radetom i njegovom suprugom Rumenkom, bili su Branislav Pavlović i Milan Nikolić. Branislav Pavlović je zapravo sestrić Radeta Jovanovića, a Milan Nikolić je čovek koji je došao kod Radeta Jovanovića i on je iz susednog sela Klokočevca. Oni su bili zajedno svi na salašu Radeta Jovanovića sa vatrogascima, bar je to priča Branislava Pavlovića. I vatra je uhvatila i tu šupu, to je sve ovako izgorelo, Rade je bio mnogo nervozan, oni su to nekako lokalizovali, ugasili su. Međutim, neko od vatrogasaca je primetio dim i na susednom imanju, odnosno taj dim se pojavio na imanju Petra Petrovića. I sada, navodno, neko od vatrogasaca je zamolio Radeta da ide sa svojim traktorom tamo i da proveri da li je u pitanju vatra koja se proširila ili je to neka manja lokalna priča koju treba lokalizovati i ugasiti. I sada traktorom polaze Rade Jovanović i Milan Nikolić. Oni odlaze da vide šta se tamo događa, videli su da je to neka mala vatra, ugasili su je i dok su oni gasili vatru, tu su videli i Petra Petrovića. Znači, to je stariji čovek, 89 godina, nisu ga oni ni zvali da gasi požar, on je sigurno došao da vidi šta oni tu rade na njegovom imanju. I Rade Jovanović tu počinje svađu sa Petrom Petrovićem. Kaže: Petre, ja sam od uvek sumnjao da ti podmećeš ove požare, ali sada sam malte ne ubeđen.
Evo, sada si napravio požar, izgorela je i šupa moga strica koju ja koristim. Mogla je ta vatra da uhvati, da izgori kompletno tamo sve što ima od ovih staja i zgrada i bio sam prosto ubeđen da ti radiš, ali sada sam siguran da si ti taj seoski piroman. I Petar je rekao, nemoj da me optužuješ, onako bio je besan, ja nikada nisam zapalio maltene ni cigaretu, a kamoli da zapalim neku vatru i da izazovem opštu opasnost. Ti namerno bacaš ljagu na mene zato što me mrziš iz nekog razloga, jer sam jednom u selu rekao da ti u stvari kradeš drva. I tu je sada došlo do svađe između njih dvojice. Da li je pala i neka teška reč u smislu psovke, ja to sada ne mogu da tvrdim, jer oni su se svađali na lokalnom, znači njihovom maternjem vlaškom jeziku. Verovatno je tu bilo i nekih pretnji, jer ja moram da vam kažem, ti ljudi su onako malo hajdučki raspoloženi, pogotovo kada žive po tim salašima. Slobodno mogu reći, bez obzira koliko god godina da imaju, ponašaju se uvek kao da su mladi, onako hajdučki su raspoloženi i pomalo drski i bezobrazni. I najverovatnije, kada dođe do tih incidenata, oni pokažu svu prirodnu goropadnost koja je u njima i ne štede ni reči, a boga mi ni pretnje. Znaju oni da kažu sve i svašta i uvek su raspoloženi ne samo da se posvađaju, nego i da se fizički obračunaju, pogotovo ako su na svom imanju. Oni su tada najopasniji. I ja znam isto tako jedan slučaj kada je jedan čovek koji je imao skoro 80 godina napao članove lovačkog udruženja iz Golubca zato što obilaze i hrane fazane i zečeve tamo u polju. Rekao je, šta vi ovde radite, čime se bavite, pa kaže, idemo, brojimo fazane i svašta nešto radimo, markiramo neke objekte. Kaže, šta vi tražite, to su moji fazani, to su moji zečevi. I ako vas ovde još jednom vidim, ubiću vas. I sekirčetom je napao predsjednika lovačkog udruženja iz Golubca. To je bilo davnih, pre možda 30 i nešto godina. E sada, zašto ovo pričam? Svi ti ljudi su takvi. Oni smatraju, ovo je moja šuma, ovo je moja zemlja. I ja sam ovde gorski car. I sve što se nalazi u mojoj šumi je moje. I onaj vuk je moj. I lisica. I pečurke su moje. I nemoj slučajno da sam nekog zatekao u mojoj šumi da bere vrganje. Ubiću ga ko vuka. I najverovatnije u toj svađi je Petar Petrović i rekao Radetu Jovanoviću, nemoj slučajno da sam te, Rade, video da više prođeš pored mog salaša i preko moje zemlje, ubiću te. A Rade mu je sigurno rekao, dobro da si to sada rekao, evo tu su i vatrogasci, a doći će i policajci, sad ću da te prijavim. Pa da vidimo šta ti to imaš od oružja. I seo je na traktor i sa Milanom Nikolićem se vratio kod vatrogasaca da im kaže da su oni lokalizovali požar i najverovatnije im je možda i rekao da sumnja da Petar Petrović podmeće požare. A najverovatnije od njih tražio da pozovu i policiju kako bi prijavio Petra Petrovića za pretnju. I sigurno su mu oni rekli da on treba da ode sam do policijske stanice u Majdanpeku ili do Milanovca kako bi dao prijavu protiv Petra. I najverovatnije sada Rade rekao, dobro, ja sam član mesne zajednice, dobro, ja znam kome treba da se javim od policajaca u Donjem Milanovcu, posjetit ću ja tamo njih, ja vas pozdravljam. I rekao je svojoj supruzi, ženo, sedaj na traktor, pozvao je Milana Nikolića i svog sestrića da krenu. I svi su se oni onako grupno popeli na traktor, Rade je upravljao traktorom, to je traktor bez kabine, i oni su išli putem koji opet prolazi pored kuće Petra Petrovića, odnosno pored njegovog salaša. I u trenutku dok su prolazili, pošto su najverovatnije pričali glasno, još uvek pod utiskom Petrovih pretnji, Milan Nikolić se mahinalno okrenuo u pravcu dvorišta Petra Petrovića i video ga je kako on leži faktički kao u nekoj zasedi i nišanio je puškom u njih.
I onda je on rekao, Bane, ovaj će da nas ubije. I Branislav faktički je samo stigao da pogleda i on, i video je dim i čuo je pucanj. On je u tom trenutku samo osetio da se traktor zaneo i on je pao, znači, sa traktora i čuo je jauke. Video je kada je njegov drug Milan Nikolić ustao, počeo je da hramlje, da se drži za ruku i počeo je da viče, ljudi, ja sam ranjen. Traktor je otišao napred još nekoliko metara, zaneo se i stao je. U tom trenutku Bane nije znao da je njegov ujak smrtno pogođen onim snopom sačme u leđa. Takođe i njegova ujna, Rumena, bila je smrtno pogođena. I oni su bili mrtvi na traktoru. Njih je Petar Petrović ubio jednim hicem, to je znači lovačka puška kalibra 12 mm sa jednim metkom. Ispalio je jedan projektil, to je sitna sačma 4,5 mm koja se obično koristi za lov na lisice i na zečeve, može da se ubije i srna. I ispalio je samo jedan hitac jer verujem da Petar Petrović nije ni imao više municije kod sebe. On je najverovatnije da bi izazvao strah kod Baneta, podigao pušku i uperio u pravcu i njega i on je iz straha počeo da trči ka selu. Trčao je koliko je brzo mogao i vikao je, ljudi, ovaj nas poubija. Znači, u tom trenutku Petar Petrović je ispalio samo jedan metak i nije više pucao. Ali tim jednim metkom, odnosno lovačkim patronom, oduzeo je 2 života i jednog čoveka je ranio. Naravno, odmah je obaveštena i policija, pošto sada svi imaju mobilne telefone, pozvali su policiju. Policija je zbog raznoraznih dešavanja odmah obavestila svoje načelstvo u Boru. Oni su aktivirali ljude, interventnu policiju iz Bora, koja je došla na samo lice mesta. Došli su policajci i iz Negotina, a iz glavnog SUP-a za Timočku krajinu iz Zaječara isto je stigla policija, jer su mislili da je Petar Petrović posle ovog zločina pobegao negde u šumu, da se odmetnuo. Za to vreme Milan Nikolić je zbrinut od strane hitne službe, prebačen je do bolnice u Majdanpeku, gde mu je izvršena hiruška intervencija i ustanovili su da nije teško povređen i da će to biti samo lakše ranjavanje. Najverovatnije se radilo samo o 2 sačme koje su ga pogodile, jedna u predelu ruke, a druga u desnu nogu. I ovaj čovek nije životno ugrožen. Što se tiče Branislava, on je doživeo veliki šok, na sreću nije pogođen ni jednim tim projektilom, dok su njegov ujak i ujna na licu mesta ostali mrtvi. Sada, po obaveštenju glavnog načelstva iz Bora, isti su obavestili centralu specijalne policije u Beogradu i tražili su pomoć. To se dešavalo sve negde oko 17 časova i 30 minuta. Odmah iz Beograda upućen je helikopter sa specijalnom policijom, odnosno sa policijom za specijalne akcije, SAI. Oni su odmah iz svoje baze krenuli za selo Topolnica. Tamo su, naravno, po dolasku odmah obavešteni od lokalne policije gde bi mogao da bude ovaj čovek za koga su smatrali da se odmetnuo u šumu. Ne znam kako je samo mogao čovek od 89 godina da se odmetne i ne znam gde da pobegne, ali okej, naoružan je, počinio je strašan zločin, ubio je 2 ljudi, jednog je ranio. I šta se sada dešava? Oni su došli sa kompletnom onom ratnom opremom, panciri, šlemovi, koristili su dron za termovizijsko osmatranje kako bi videli gde bi on možda mogao da se nalazi u šumi. Gledali su i njegovo imanje i putem tog drona su ustanovili da je on zapravo u svojoj kući. Opkolili su njegovu kuću, odnosno njegov salaš. Pregovaranje je po izjavi najviših državnih zvaničnika
trajalo punih 5 sati. I pošto ti pregovori nisu dali nikakve rezultate, pripadnici specijalne policije su odlučili da upadnu u kuću Petra Petrovića ili da ga uhapse ili da ga neutrališu. Ubacili su čak i šok bombe, ubacili su i suzavac. Međutim, po njihovoj priči, Petar Petrović je navodno pucao i na policiju. Policajci su upali unutra i Petra Petrovića su likvidirali. To se desilo negde oko 23 časa. Tako da epilog ove komšijske svađe je zapravo imao 3 mrtvih i 1 ranjenog. Ceo ovaj kraj, ne samo Topolnica, Majdanpek i okolina, nego maltene cela Srbija, bila je šokirana ovim događajem. Šta može da natera jednog čoveka koji ima 89 godina da počini ovakav strašan zločin? Da li je to neko tradicionalno gorštačko vaspitanje, u smislu nekog prkosa da isteram ja svoje, jer na mom imanju ja sam gorski car i neprikosnoveni gospodar? Niko ne sme da me uvredi, a ko me uvredi na mom imanju, ta uvreda mora da se spere njegovom krvlju. Ja prosto ne mogu da verujem da u našem okruženju žive još uvek takvi ljudi. Petar Petrović je eto bio optužen da je možda i piroman. Njega sada više nema. Vidjet ćemo da li će se u ovom selu možda u narednom periodu pojaviti ponovo neki misteriozni požari. Jer onda treba da se zapitamo ko je zapravo pravi piroman. Dragi prijatelji, uopšteno maltene za ovaj slučaj i nemam neki savjet koji bi rekao na nekom globalnom nivou za sve vas koji me gledate. Osim da poštujete svoje susede, da poštujete svoj komšiluk. Zašto? Vi najbolje poznajete mentalitet svog mesta gde živite. I tako se i ponašajte u skladu tog mentaliteta. Mentalitet ovih ljudi, o kojima sam ja večeras pričao, je malo specifičan. Pogotovo ako žive na tim salašima. Budite oprezni i trudite se da nikog ne uvredite. Jer ako vi nikog ne vređate, neće niko uvrediti ni vas. I na kraju krajeva komšiluk služi kako bi se pomogao komšija, jer niko vam nije bliži od komšije. I dok dođu deca, recimo iz dalekih gradova ili možda tamo iz dalekog inostranstva, najbliži koji vam je pri ruci je zapravo čovek koji živi pored vas. I zato ga poštujte i bit ćete poštovani. A što se tiče požara u Topolnici, ja meštanima Topolnice mogu samo da dam savet da sada obrate pažnju da li će se i u budućnosti dešavati požari, oni misteriozni, koji deluju kao da su delo nekog piromana. Jer ja prosto ne verujem da je Petar Petrović bio piroman, zato što bez obzira koliko god da je on drzak, da je dementna osoba, ne verujem da bi podmetnuo požar maltene u svom komšiluku, koji samo jednim daškom vetra može da se prenese na njegovo dvorište. Tako da mislim da je požare u ovom kraju, ako su uopšte podmetani, podmetnula neka treća osoba. A da je Petar Petrović izvršio ovo strašno, znači nedelo, odnosno zločin, samo zbog toga jer nije imao načina da dokaže svoju nevinost. A takođe moram reći i to da je jako misteriozno što je Petar Petrović, pored umrlice svoje supruge, koju drži na zidu svoje kuće, napisao inicijale PP 2024. Možda je zapravo on time stavljao do znanja svima da on hoće da umre 2024. godine, ali da pre toga želi da se obračuna sa možda komšijama sa kojima nije bio u dobrom odnosu. I neki sada prave i neku seosku teoriju zavere da je možda on i podmetnuo požar kako bi mu komšije došle na imanje da bi ih ubio. E sada, šta je zapravo istina?
to su znali samo Petar Petrović i Rade Jovanović. Jer i jedan i drugi sigurno su imali dozu krivice u vezi ovih svađa koje su oni između sebe imali godinama. I zato, ljudi, povucite ručnu i ukočite svoje oružje. I nemojte da se svađate sa svojim komšijama. A mi se vidimo u sledećim čudnim pričama, a do tada ja vas pozdravljam.